Volim jutra. Ustajem rano, imam 3 treninga dnevno. S takvim ritmom, dan je kratak. Život vrhunskog sportista se mnogima ne bi dopao. Uz ogroman fizički napor i stalna odricanja, najteže pada razdvojenost od porodice i prijatelja. Ali na to moraš da budeš spreman, ako želiš da ostaviš trag. Potrebno je naći balans. U životu, u sportu, u kajaku. Jer ćeš u suprotnom potonuti, bukvalno. U kajaku si sam, priroda i ti. I to mi daje posebnu snagu. Ima nečeg čudesnog u konstantnoj borbi sa vodenim tokom, dok istovremeno postaješ njegov deo. Možda je to ljubav prema Dunavu na kom sam odrasla. Neka ljubav je sigurno ono što sve nas sportiste gura napred. Ja sam Milica Starović i ovo je moj put do Tokija. Pridruži mi se na njemu.